Osim ljudi, evo nas u šednoj epizodi. Danas ljudi, kao što znate, igramo Minecraft preživljavanje. Evo, to smo mi malo proširili kuću. Doli stakla, evo nam i pjeska, tu sam i uzela. Trebalo mi je samo jedan pjesak i ispekla mi se odjednom stakla. Ono, what the fuck. Samo mi oseka. Pozdravi, Klara. I da, sad sam snimao epizodu. Našli smo čere samo lapisa od nekih onih lapis blokova. Našli čere samo. Evo sad tražim neku spilju. Ili da idem tamo, zato jer tamo nema baš nekih ruda, ali idemo. Zatvaram vrata za sobu malo. Lošaru! Kaj je? Evo, ideš je. Evo, ja idem na ljudi. Evo još jednog lapisa. Tu Iron Man. Oh my god. Idemo u ovo špilju dole. Ne seri! Ne seri, ima još. Nema. Ne seri, idemo. O, ne seri, idemo. Idemo gore. Kako bi napravili crafting bench. Ispekli iron, napravili si kramp. Naš irona. I uzeli dijamante. Oh my god, ljudi, mi smo tako srećeni. I taman mi puće i pickaxe. Fuck it. A nismo lapis pokupili, nema veze. Glupane. Nema, oprosti vuče. Znači, ljudi, toliko smo sreće da smo dijamante našli. Wow. Oh my god. Ali ja sam tako sretan. Našli smo dijamante. Već u 4. epizodi. To. Gdje? Dobro, idemo ovo. Ok, ljudi, ne mogu vam opisati koliko sam sretan. Pickaxe. Oh my god, sad ću uzeti dijamante. Ali moram prvo skupiti kamenja kako bi ispekao ovaj iron. Uzeo iron, napravio pickaxe i uzeo dijamante i vratilo se. Za ovo treba 8. Dečko. Jedna peć. Dok se ovo ne ispeče, pauzirat ćemo. Ok, ljudi, ispekli su nam se 3 ova kuća. Kurca, palca. Ima 5 ovih. Jedan iron pick. Da. Još ih ima. Jer to sve. Stvarno to je sve. A dobro.
kad je to sve, onda je to sve. Barem nešto. Ajde! Ostavili ću pičku maternu. Nešto mi je uspio. Navodno. Nemoj mi sad jebat u... Otkud smo svi mi došli? Joj, sada sam iskupio kuću. Idemo mi tu gore. Ovo mi više ne treba. Mislim, treba. Glup sam. A dobro, prvo ćemo s ovih osam. Čekaj, really? Baš sam glup. Oprosti, Iron. Iron je ostalo. Sad gledaj kad moram tražiti kuću, joj. Daj, prestani. U kojem smjeru mi je kuća, Moram se popasti negdje visoko da vidim. Oh my god. Evo vidite ljudi, koliko sam ja sreće, izgubio sam kuću. Žrtva vačuvala. Boli me briga, moram si naći kuću. Okej. Fuck. Moram kopat. Daj, ne štekaj. Fuck. Ja možeš, ne moram. Okej. Ako se pitate zašto pljuvam, kako mi tada biti ne bih rekla. Daj. Pauzirat ću ovo dok ne riješimo ovo ljudi. To bi bilo to. Mala voli BMW. Našli smo našu posebnu kuću. Sporiška. Okej, ostavimo ovo i... 4 dijamanta! Toliko sam sretan ljudi, toliko sam sretan. Evo
Amo diamante, amo diamante, amo diamante. Ok, ja sad možemo pogledati difficulty. Amo diamante! Ok, sve to što da ste čuli, vidimo se ujutro i čao, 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 čao.